video i šta radimo danas? Danas radimo limun. Limun challenge. Tako, imamo ovako 8 komada. I sad, a kako ćemo da jedemo limun? Znači igramo dve istine i jedna laž. I sad, ja dam Uni tri stvari i ona ako pogodi laž, ne jede limun. Ako ne pogodi, jede limun. I tako ja isto. Tako je. Znači... Ajmo da počnemo. Ajde ti prva. Kao mala sam stalo, da kažem, nosila trenerke i helanke i tako dalje. Ne, farmerke i tako dalje, to nisam volila da nosim. Dobro. Onda, prevazišla sam svoj strah od visine. Dobro. I treće, kao mala sam uvek volila da sedim na prednjem sedištu. Ovo drugo. Je laž. Da sam prevazišla strah od visine? Da. Ne. Šta je laž? Treći. Treći. Volim da sedim na zadnjem sedištu. Što mu više mesta. Aj, oj. Ajde, dajme, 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 dajme. To je kao priprema pred limun. Da. Evo. Izvolite. To mogu da biram. Gdje? Uf, što je sladak. Znajamo. Aj, oj. Inače ne volim limun. Limunadu kao... Ja obožavam limun. On vole limun. To nije fair. Znači puću. Koje voće ne voliš? Što voće volim? Povrće. Tikvice. To najviše. Eto. Znači puću kupimo tikvice. Pošto ja obožavam tikvice. E tako. Sad ti je smislio dok sam ja smišljala. Trebalo mi jedno, inače pre ovoga sam znači smišljala svoje jedno 10 minuta. Omiljena boja je da nije crna, bela i siva, što nisu boje. Mi je zelena. Omiljeni youtuber mi je Cile. I omiljeni predmet u školi mi je... Laže da ti omiljeni youtuber Cile. Nego? Nije mi omiljena boja zelena. Plava. Ajoj. Cile. Cile, obožavam da ga gledam. Čekaj, moram ja. Pripremu. Priprema. Ne. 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 Što? Ne. Samo su ti pripremi. Ali vidi. Me jeli. Pogle posla, vi tomo se reći. Če ja pokažem. Pogledaj ti mi šta je ona uzela. A to su sljedeći veliki. Ajde, jedi. To je dobro. Da se zagrejem. Ajde. Ajde, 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 ajde. Samo progutaj. Najgora stvar, što ja non stop grizem usta. I onda non stop grizem unutrašnji deo usta. A joj, sad te peče. To toliko peče. Eto, zato nemojte da grizete usta. Ok. Znači, omiljena boja mi je zelena. Omiljeni cvet mi je maslačak. I... omiljen... Ne, dobro, nije bilo to. A da. I omiljena, kažem, država koja bih htjela vlada mi je Španija. Šta je bilo drugo? Na slačak. Aha. Mi je omiljeni cvjet na slačak. Znači, zelena boja, Španija ima slačak. Ali Španija? Nije. Šta je? Ma slačak. Omiljeni cvjet mi je ruža. Nje. A ta nisam ni... Evo ovaću. A kad kao nisam ni razmišljao da si možda alergična na slačak. Neću pripremu, odmah ću da se... Evo ga, pasu. Ćao, psu. E, ovo je... Ovo je... Kiseli od ovog prošlog. E, ovo je... ali kiselo ovo drugo sad. Evo. Uff. Mislio ti pitanje? Jas. Ajde. Ovo. Omiljena pesma mi je Sop. Drugo šta je bilo?
mjeseci, samo se seti. Šta je bilo beše drugo? Sad ću ja ovo. Čekaj. Omiljena pesma mi je Soap. Najviše volim brutu hranu, deskice pisu to. I treća stvar je... Ajde, da, da mi je omiljeno piće Fanta. Treba je laž. Šta? Za pesmu? Ne. To mi je omiljena pesma. Treća je laž. Najviše volim Coca-Cola. A što ću Coca-Cola da smo zoveš? Šakce, šakce, šakce. E. Nema više malih komadića. Sad su samo ovi veliki. Nije. Pa to je ono. Ajmo. Pa, dobro. Naspram ovog je... Aha, utrnu mi ovog. Izbog telefon. Je. Spala. Uf. Ajde još ima limuna, moramo još. Znači, najviše omiljena kaže marka patika, dok u stvari mi je Nike. Onda, zato se dijem ima Nike, ali da spatike. A? Zato se dijem i Nike, ali da spatike. Da. Znači, omiljena marka oko stvari i tako dalje mi je Nike. Kako kažem, skupljam na neki način kačkete. Dobro. I treće je da... kako se zove, da sam kao mala sa bratom nonstop kao svirala bubnjeve. Bubnjeve? Pa, bubnjeve. Prvo je laž. Ajde, da si ćemo na marka. Da. Da se znali još mladi da skačkete. To. Jeee, ne da li uf. Dobro, sad ja. Ovako, u budućnosti ću se baviti, montiranjem. Dakle, to bih htio da završim taj fakultet, sviram gitaru i... Ne, to previše jednostavno, ček. Dobro, pored gitare bih htio da sviram i klavir i volio bih da upišem solo pedal. Laži za gitaru i klavir. Prvo je laž. Kako kad si pričao da skoro da bi to htjela? Šta? Za editovanje, za montiranje. I šta sam, jesam ja pričao šta? Ja sam zaboravio šta sam ispričao, svi se da je prvo bilo drugo. Šta je bilo, znači, ovi seci, montaža? Prvo je bilo za montažu, drugo je bilo za klavir i za gitaru. To je laž, da. Znači, pogodjela sam. Pogodjela si. Malo smo se zbunili, da što ja se... U svakom slučaju, da. Ajde, to mene. Kao mala sam bila zaluđena za breakdance, onda htjela sam da postanemo ispitačice isto kad sam bila mala. I treće, to ste voje. Išu borovnice nego ono drugo. Ribizlje. Ne, u stvari borovnice. Borovnice? Da, ribizlje volim. Volim. Treće, nalazila sam se! Kako sam se ispalila? Ja ne mogu. Upravo mi je rekla šta je laž. Upravo mi je rekla. Ne znam. Ovo će da ide na thumbnail i uops. Omiljeni keks mi je povezme. Omiljeni, ajmo da kažemo desert, su mi palačinke. I... Volio bih da živim u Zrenjem. Prvo je laž. Da. Dobre, koji ti mi je keks? Znači, kad sam bila malo, obožavala sam sigurno s barbekama. Dobro. Mrzim roze boju. I imam, ono kažem, kao drugari širom svijetu. Ovo drugo. Kako ćeš pojavljati? Za... To za boju? Da. Nikad se nisam igrala s barbekama. Ja volim barbek. Prvi put da vam se dobroći nikad. Barbika, hvala. Znači, nije prvi, nije ona sam igrala. Igrala sam samo onako tako dalje kao kod. Ovo je već čuje. Aaaa! Jeeeeee!
na ostatak. U početku, znaš, onako nije strašno dok ne krene, dok ne dođeš do posljednjeg. Posljednji je strašan. Sad ja. Ne volim da gledam Baku praseta. Upisat ću srednju muzičku školu posle osnovne. I ne volim, to jest, ajmo da kažemo, mrzim ove, kako da kažem, da, najviše što volim da radim kad crtam je senčak. To je laž. To najviše volim. Laž je ovo drugo, neću pisati srednju. Što? A? To, tako, tako. Hoćemo još jednom, ostala su još dva. Aha. Ajde, ajde sad ti. Omiljene životinje je bijeli tigar, alergična sam na mačke. Oh. Kiselo. I kao malo mi je, da kažem, bilo gadno da si igram, ono s blatom i tako dalje. To treće. Konju, jezde. Sad ja. Volio bih da posjetim Amsterdam. A mi ne vidi, na YouTube su mi unboxing videi. I omiljeno mjesto u Beogradu mi je Kalemegdan. Za unboxing video, znaš. Ne. Njegov? Unboxing video samo i gledam. Ovo prvo. Što biš bilo prvo? Ono za... Nije da, za Amsterdam. To je lako. Ja volim da poštim Nemačku. Stuttgart. Jedi. E, znaš šta, ček. Da bi bilo pravedno, pušti. Samo da pokažem, ostaje jedan limun. Tri, četiri, sad. Posle ovog challenge-a nikad više, bukvalno mislim da mi se smučio limun sad. Sve mi je ovdje stojano kiselo, fuj brate, fuj. Nije fuj, ali kiselo, mnogo je kiselo. Ovi zadnjih 3-4 su bila najbolja, bukvalno. Da. Eto, uzmite ovaj s kokosom, da malo dođete sebi. To je to, ljudi, za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte ga, subscribe-te se na naš kanal, da dođemo što pre do 200 subscribera. I eto, imamo 130 za sad, hvala vam puno na tome što smo brzo došli. Možda i više, pošto ne znamo koliko će da zemlje klik. Da. Hvala puno na tome što, eto, brzo rastemo i što subscribe-ujete i sve. To je bilo to, tako, 25. I se vidimo u sljedećem videu.